Nadam se da se vidim, a ako se ne vidim, šta da radim? Kao što sam vam obećao, svaki put kada budem promenio ishranu, pokazat ću vam, prikazat ću vam i bukvalno mi je cilj da svaku brojku što se tiče kalorija, u smislu 2200, 2200, 1600, 1700 itd. vam prikažem kako biste na našem kanalu imali celokupan jelovnik u zavisnosti od onoga šta vam treba. Sada na repertuaru 1800 kalorija. Na definiciji sam ponovo i hoću da vam pokažem zašto je definicija laka. Ako hoćete jedan detaljan klip o tome kako se broje kalorije, kako je možda najekonomičnije, a možda i najbolje da kupujete hranu u odnosu na to da se nikad ne prevarite, da ne bude da ste jedan dan pojeli super, sljedeći dan niste imali šta, pa ste naručili neku dostavu i onda ste zajebali ste se. Moj neki savjet vam je da kupujete hranu na određeni vremenski period i to sam vam uvek govorio, dakle kupite za 7 dana, za 5 dana, za 10 dana hranu, izbrojite kalorije koliko bi izašle za tih 5, 7, 10 dana, podelite i dobit ćete prosek. Dakle, ja kupujem hranu za 7 dana, što znači da ako kupim 14.000 kalorija vrednosti hrane za tih 7 dana, to znači da ću ja u proseku jesti 2000 kalorija dnevno kako god okrenu, dakle, bez ikakvih dodatnih stvari, što znači, ako odete u nabavku jednom, to što ste kupili za tih 7 dana, isključivo jedete samo to. Dakle, nema dostave, nema uzet ću bombonu, nema jedna kalorija preko, jer tako ćete sigurno pratiti napredak i znati da li ste na pravom putu ili ne. Nakon tih 7 dana, isto to možete raditi sa kilažom, to znači da ako sljedeći put uzmete namirnice za nekih 2000 kalorija u proseku i mršavite, na dobrom ste putu, na definiciji ste i jako je lako. Treba se samo držati toga i ne dopustiti sebi da uzmete nešto preko, jer samim time rušite svoj proces, rušite svoj napredak i onda vam je đavo kriv. Prva najbitnija stvar, ovo je voda, nije neki shake, ni neki protein ili to da vam prodajem priču, ali ako hoćete da kupite bilo koji suplement, imate na maximalim.rs sajtu sve suplemente koje su vam potrebni, možete koristiti kod KUPREMAS kako biste dobili 10% popusta na ceo asortiman. Neću da vas mnogo dajem sa tim nekim reklamama, dakle voda, dosta je bitno da se hidrirate, pogotovo u definiciji, napunit će vam stomak, da niste gladni. Druga stvar koja je isto dosta bitna, to sam milion puta pomenuo, ali jednostavno ljudi ne čuju, slušajte svoje telo, jednostavno vi najbolje poznajete sebe. Ako ste najviše gladni ujutru, potrudite se da vam najobilniji obrok bude ujutru. Sljedeća dosta bitna stvar je san. Ne znam da li na kanalu imamo klip vezan za san, možda smo spomenuli, mislim da san kao san nemamo, a ako hoćete klip ceo vezan za san, koliko je bitan, zašto je bitan, itd. Bit će. Osim ako nema, ja mogu setim koliko smo više onih edukativnih klipova snimili. Ako bude, stavit ću vam klip ovde, ako ne bude, isto sam glup, šta da radim. Budite se da spavate minimum 7 sati. Minimum dvojica! Maksimalno nekih 9 sati, to je taj neki prosjek koji je najbolji, 7-9 sati, to vam je skroz ok, to vam je nešto najbolje. Znam da postoji mnogo ljudi koji rade, studiraju, idu na fakultet, idu u školu, ne stižu, ali potrudite se da ispoštujete. Mislim da sam za ovo dovoljno kenjao, neću da vas smaram, idemo na obroke, idem da vam pokazujem šta spremam, kako, zašto, pokazat ću kalorije itd. To je bilo to, prvi obrok su mi standardno jaja, vidjet ćete već sa slaninom, hleb, jogurt i to je to, tako da vidimo se kad spremimo obrok. Standardno, ovo je normalan jogurt, je 2,8, ne pijemo onaj od 0,5, 0,2, 0,1. Volim jogurt, znate već, tako da pijem ovaj jogurt i hleb. Bukvalno uzmem to, zato što traje dugo, pošto kupujem za 7 dana, traje duže. Ja kupim ovaj i ne pojedem u cijeloj nedelji, nego već pojedem pola, jer ja hleb jedem samo ujutru uz jaja i to pojedem 2 kriške ili možda jednu, tako da hleb je taj. U spreju postoji, međutim stalno da ga kupujem, isplati se, ovdje sipam ulje i bukvalno ovo malo koliko imam i traje jako dugo, međutim bilo je, ja sipam nešto više. Možete, na primjer, što se tiče ulja, kako ja sipam zapravo, ja sipam, lupam 50 grama ulja sipam u ovo i to imam za nedelju dana. Što znači da ja po tome sipam 350 kalorija, 450 kalorija ulja i to raspodelim na 7 dana, što znači da to izađe otprilike 60-65 kalorija dnevno mi uđe iz ulja, ali mnogo manje zapravo ulja potrošim. Ja sipam tih 50 grama imam sigurno 2-3 nedelje ulja, tako da eto, otprilike to je neka računica, ja uvijek stavljam više, čisto da eto. Ako hoćete i da meal prepujemo, to je da vam pokazujemo kako meal prepujemo, doduše ajde najviše vjerojatno ja tad dio mrzim da meal prepuje. Napišite dole u komentarima pa ću da vam snimim, eto čisto kako se pravi neki obroci koje najčešće jedem. Kad se malo zapeče slanina, pusti ulje,
vadim je na tanjir, stavljam jaja, spravim kajganu i to je to, standardno. Od začina stavljam isključivo samo sovu, jaja i to je to. Evo ga. Dakle, ovo je gotovo. Evo ga moj prvi obrok, ljudi. Jaja, hleb, slanina i tamo je čaša jogurta, kao što vidite. Ti proteini i iz slanine, proteini i iz jogurta. Tako da ovo je jako dobar doručak to je jako dobar obrok za doručak, zato što u najviše unosimo proteine i zdrave masti. I eto, to bi bilo to. Vidjet ćete šta jedem pre treninga, a mi se do tada vidimo. Stigao je trenutak za sljedeći obrok, odnosno obrok pre treninga. Završeno je. I sigurno ste ispratili ovaj novi trend koji sam ispratio i ja i jesam lovca za šišanje, ali ovi potato veggies ili pomfrit ili šta god su najjača stvar na svetu. Moment samo. Da kupim kilogram za nedelju dana, znači to otprilike izađe 150 grama dnevno, odnosno 140 grama dnevno. Nekad stavim više, nekad manje. Šta volim da uradim? Malo soli. Bukvalno samo da bude dovoljno soli, znači ono, malo preko i to je dovoljno. Imate u Lidlu ovakav sos, ja jako volim beli luk, jest da malo smrdite posle ili šta da se radi. Malo sosa stavim zato što je dovoljno, a obrok bude jedno 7 puta bolji, tako da verujte mi. Eto, sljedeći obrok, odnosno obrok pre treninga, samo isključivo hidrati, pomfrit, malo ovog sosa i brutalna priča. Sam trening ljudi i kao što vidite imao sam i društvo, konačno mu da je krenuo na trening, svaka čast. Sad ću ga plaviti u klipu. Idemo. Ali najbitnije pitanje za danas, ti sviđa moja frizura? Sam mi sviđa, ne sviđa kad si ovako bezobrazan. Jel ti sviđa ili ne? Sviđa. Sviđa je se, iskreno recite. Ulica je priča. Tako da neću mnogo da dužim klip, idem kući, spremamo jelo i onda vam snimam šta sam to lepo spremio. Ćao! Konačno je došlo vreme za taj obrok nakon treninga i to su, ne znam da li vidite, tortilje sa piletinom. Ovo jedem uvek nakon treninga, ima mnogo proteina, hidrata, malo nešto masti i uvek naravno sa čašom jogurta. Ovo je obrok koji me najede, tako da ne budem gladan uveče. Vidjet ćete posljednji obrok koji imam, jako je lagan. I to je bilo to, ništa specijalno, proteinske tortilje iz Lida, verovatno i najbolje tortilje koje možete da kupite. Prijatno. Evo kako to izgleda. Naravno sa čašom jogurta. Došlo je vreme za posljednji obrok. I to je proteinski puding i kiwi. Već znate za kiwi, sigurno ste čuli, odjednom je sada postao trend kiwi, koliko ima antioksidansa, koliko ima vitamina C, koliko ima generalno dobre stvari po vas. U suštini jedna korpa nedeljno, otprilike mi je dovoljna, toliko kupim, sasvim dovoljno me zadovolji, dakle 2-3 kivija dnevno, otprilike bukvalno to ispadne. Zajedno sa ovim proteinskim pudingom uneću eto 21 gram proteina, vjerojatno i manje, ali ja da kažem 20 grama proteina. I ovo je dosta lagan obrok upravo pred spavanje, jer verovali ili ne, ja sam i dalje sit, što je odlična stvar kad si na definiciji. I ispisat ću vam kalorije za ceo dan ovde. Tako da možete da vidite koliko kalorija ima, koliko je proteina, hidrata, masti i na osnovu toga možete izbaciti neke stvari koje sam ja jeo, ubaciti neke dodatne kako biste imali lupam više proteina, manje masti, čega god, kako god želite, to je opet vaš izbor. Ja vam samo dajem neki primer kako bi vam bilo lakše da eto, ako ne možete da se snađete, da probate. Zaboravio sam da napomenem da tu ima i suplementacije, ali ona je manje više nebitna, zato što već milion puta ste vidjeli šta koristim, tako da nema potrebe da se ponavlja. To bi bilo to što se tiče ovog videa, ljudi, nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, share, subscribeujte se na kanal, ostavite neki komentar dole. Nadam se da sam vam pomogao, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!